Alfa Romeo No Start Part 1. Alfa Romeo 156, žalba klijenta nakon posjete majstoru za plin, auto neće da upali. Sad ćemo da potvrdimo da li ne može auto da upali, odnosno žalbu klijenta. Kada sam uradio dijagnostiku, dijagnostički uređaj je očitao samo grešku P0141 otpor pred zagrevanje, jedna iznad katalizatora. Pretpostavljam da je to greška vezana za lambda sondu, pitanje je kako je ovo prevedeno, ali ne može zbog toga da auto neće da upali. Evo, ušao sam u merne vrednosti, onda očitam broj obrtaja motora, prvo ću od toga da počnem, pa da vidimo šta se dešava. I ne vidi broj obrtaja motora. Kada sam skinuo poklopac, vidio sam da je, što bi se rekao, aljkavo odrađeno. Ne znam ko je šta radio, ali vidite kako su vezivane žice. Ovde neka žica isto. Ne znam, ni polovno kažem ni o čemu. Ostavljeno je to tako. Ne znam ko je radio, ne kaže da je tamo poslao majstor za plin ili bilo šta. Šta mi je onako zapalo za oko? Zapalo mi je ovaj minus ovde. I kada sam htio da proverim, ne znam da ćete sad i čuti. Pogledajte. Jer čujete šta se dešava. Evo, i kad mrdam te kablove, dolazi do prekida. Znao sam da su negde instalacija, pretpostavio sam da je instalacija negde u prekidu. Šta sam uradio sledeće? Šta sam uradio? Sa minusa sam kratko spojio ovde onaj minus, što sam malo predrmao. I evo sad drmate kablove i nema problema. Nadam se da je ovo problem na autu. Sljedeće što sam radio, ušao sam u merne vrednosti. Inače, non stop imam probleme sa komunikacijom motora. Čak sam ulazio u druge automobile da bih mogao da očitam neke merne vrednosti. Sad ćemo broj obrtaja motora. End of Part 1.